Mala, ali i odabrana ekipa pod rukovodstvom profesora Nebojše Čikarića iz Tehničke škole Nikola Tesla u Šidu, na takmičenju iz robotike osvojila 4. mesto. Od 11 ekipa koliko je učestvovalo na ovom takmičenju, jedino su učenici Šidske škole bili srednjoškolci svi sa elektrosmera. Evo, profesore, osvojili ste 4. mesto u izuzetno jakoj konkurenciji. Kakvi su vaši utisci i da li ste zadovoljni? Naravno, ne zadovoljan, nego prezadovoljan, s obzirom da smo se takmičili prvi put ove godine na ovom međunarodnom takmičenju, s obzirom da je učestvovalo ukupno 11 ekipa, od kojih smo mi bili jedina srednja škola, sve ostalo su fakulteti iz Novog Sada i iz Beograda. Malo nam je falilo da uđemo i u finale, ali ajde, nije na sreća poslužilo ove godine, nadamo se da će sledeće. Šta je ono što je komisija rekla o vašem projektu? Pa mislim da smo ih iznenadili, onako prijatno iznenadili, nisu očekivali uopšte da srednjoškolci mogu da naprave tako nešto ozbiljno, i kada smo uporedili recimo budžete naš i ostalih ekipa, ustanovili smo da mi imamo ubedljivo najjeftinije robote i da smo samo najmanjim budžetom došli tamo, eto, uspeli smo da ostvarimo 4. mesto. Da li biste hteli da pomenete imena momaka koji su učestvovali u ovom projektu? Naravno, i moram da naglasim da smo veoma ponosni na njih, jer su ogroman deo svog slobodnog vremena izdvojili za izradu ovih robota, odnosno za celokupnu priču oko robotike. Učestvovali su učenici drugog razreda, u stvari svi su sa tehničkog smera naše škole, učenici drugog razreda Andriško Vladimir i Petrović Aleksandar, učenik trećeg razreda Luka Matošević i maturanti Nikola Košutić, Miloš Mitošević i Miloš Mitrov. Ovakva takmičenja pomažu da se primene stečena znanja, nauči nešto novo i stekne iskustvo timskog rada. Nikola, koliko je za tebe ovo bio zahtevan i koliko je bio i zabavan zadatak ujedno? Pa za mene ovo nije bio nešto previše zahtevan zadatak, pošto trebali smo samo da primenimo znanje koje smo za 4 godine usavršili ovde, tako da nam je to više bilo kao da smo došli na neko igralište, da se zabavimo i još da naučimo novih stvari. Kakav je bio rad u ekipi? Koliko ste sarađivali međusobno? Koliko su nečije ideje dolazile do izražaja? Bili smo jako složna ekipa, što je za divno čudo u današnje vreme. Prosto gledali smo sve u dogovoru. Svaki plan je bio prvo, dajemo ga na razradu, da se usaglasimo svi. Ako svi usaglasimo, onda smo radili. Ako ne, onda se traži nova ideja i novi postupak rada. Koliko te je to vuklo da ideš u školu? Jesi sa velikim ambicijama i sa željom dolazi u ovaj kabinet? Pa lepše mi je bilo da provodim vreme ovde već na nastavi, pošto ovde je čovek mogao i da se opusti malo više i da jednostavno kroz rad rastereti se od učenja i sve, a ujedno i da primeni to kasnije na gradivo koje mu je sledilo. A kakvi su utisci sa samog takmičenja? Ja, nažalost, nisam bio zbog nekih obaveza, ali prezadovoljan sam uspehom mojih kolega. Da li su ti kolege prepričavali svoje doživljaje sa takmičenja? Prepričavali su mi oni, a i gledao sam snimak uživo sa takmičenja. Pratio sam odavde iz Šida i stvarno prezadovoljan sam s onim što smo uradili. S obzirom da na međunarodnom takmičenju EU-Robot mogu da učestvuju samo 3 ekipe iz svake zemlje, iskreno se nadamo da će naši momci iduće godine, pored iskustva i znanja koje su stekli, imati i više sreće i plasirati se na ovo evropsko nadmetanje u robotici.